gospođica Mašta. Tako duboko skrivena u nama, godinama šćućurena u prikrajku lavirinta naših nadanja, čekajući svoje drugo ja, sedela je ona, gospođica Mašta. Krila se od svakog slučajnog prolaznika kroz naše živote. Otimala se pokušajima da je predstavimo drugima u polumračnim sobama sa mirisom požude. Bežala sve dublje niz isprepletene hodnike obrasle paučinom nedoživljene strasti. I tu, uplašena drhtala od straha da je ne poklonimo pogrešnoj duši u trenutku ushićenja. Šćućurena i u stalnom bekstvu ka dubinama, zatvarala je uši da ne čuje uzdahe gubljenja vremena u telesnim spajanjima. A onda je, čuvši uzdrhtale glasove tvojih i mojih neiskvarenih misli, prepunih nevinog iščekivanja sudbinskog magnetizma, poskočila u želji da čuje milozvuk naših šapata. Osetila je svoje vreme i u transu od opojnog slaganja tvog tihog vriska u potrazi za srodnim i mog dubokog uzdaha olakšanja i saznanja da ipak postojiš, isplivala na površinu naše svesti, noseći sa sobom sve želje koje nije htela ni sa kim da deli. U bekstvu više nije, više se ne krije, sada nama hrli da sputanost dugu prelivima nežnosti zauvek salije. Sva čekanja preduga na trenutke ove, zauvek nam prašta, gospođica Mašta.